Evo i ovdje u ovom studiju da je veselo nekada. Videli ste premijerno, rekla bih, radnu verziju budućeg spota za pobedničku pesmu koja će nas, odnosno našu zemlju, predstavljati na Eurosongu u maju mesecu. I uvek kada je izbor ili takmičenje ili Beovizija ili Jugovizija, kako se to već zvalo u istoriji, za pesmu Eurovizije, postoje brojna sporna pitanja i uvek se pitamo zbog čega manifestacija koja bi trebalo da bude igra, pesma i radost stalno ostavlja prostora za polemiku u javnosti. Ove godine možda najmanje, ali sa bokova različiti vetrovi su duvali. O tome ćemo govoriti večeras u našoj emisiji i pozdravljam u studiju direktora Grand produkcije, gospodina Sašu Popovića. Dobroveče, dobrodošli. Naravno da ćete sa oduševljenjem pozdraviti našeg predstavnika na takmičenju pesme Eurovizije 2010. godine, Milana Stankovića. Milana, dobroveče. Sa nama je umetnica Aleksandra Slađana Milošević. Dobroveče. Ispred radio televizije Srbije, PR naše kuće, Duška Vučinić-Lučić. Dobroveče. I muzički kritičar Dušan Vesić. Dobroveče. Pozdravljam naravno i vas, studente Fakulteta političkih nauka, Pravnog fakulteta, Medijske radionice Oficina, a večeras je sa nama i udruženje OGAE. Vi ste ljubitelji Eurovizije, tako sam razumela. Pa OGAE, Srbija je udruženje građana koje se bavi promocijom pesme Eurovizije, ali ne samo pesme Eurovizije, nego i muzike i kulture opšte Srbije, Evropi i svetu. I kako vam je Milan Stanković sada došao? Pa kao i svi naši predstavnici, uvijek ih podržavamo i učinit ćemo sve da se što bolje naravno plasiramo i da svoju zemlju predstavimo u pravom svetu. Dobre. Gospodin Popov, otkad vi volite Euroviziju? Od vašeg prvog nastupa na Euroviziji ili? Prvi nastup na Euroviziji naš, u stvari za izbor pesme Eurovizije, bio je 1983. godine. Da. Sa Lepom Brenom, znači Lepa Brena i Slatki greh. To je bilo sa pesmom Sitnije cile sitnije. Da. I osvojili smo 4. mesto. Proslavili se. Proslavili smo tako. I sljedeći put je bilo 86. godine u Prištini, je li tako? Naravno da nije. Milan je pre svega predstavnik Srbije na jednom velikom muzičkom takmičenju i on je potpuno svestan svoje odgovornosti i svog lepog zadatka trenutno. Ali, eto, Grand produkcija je prepustila Radio Televiziji Srbije kao kući koja ima mnogo iskustva sa ovakvim i sličnim projektima da apsolutno vodimo računa o Milanu. Od sada pa sve do povratka. Duška, je to principijalna ili neprincipijalna koalicija? To je... Mislim, sa Grand produkcijom. To je za dobrobit ove zemlje trenutno. Ja samo da kažem da sam se zaista šalio ovo malo pre. I sve što je Duška rekla, to je zaista tačno. Ovo je... Ne mogu da kažem da je koalicija. Jednostavno, Milan Stanković je predstavnik naše zemlje, Srbije za pesmu Eurovizije, i treba da ga svi zdušno i maksimalno podržimo, bez obzira čiji je on član, kome pripada, on trenutno pripada Srbiji. Ali kažu da ste zdušno pomogli vi iz Grand produkcije, da ste se do te mere organizovali kada je bilo izborno veče, odnosno finalno veče, da se glasalo na taj način da on nije mogao da izgubi. Ima istine u tome? Nema. Pa kažu, biste takva mašinerija da možete i to da uradite. Pa to kažu. Pa ja vas pitam, ima li istine u tome? Nema. Zaista nema istine. Kako se to desilo, Milane? Lakše si pobedio na Euroviziji nego na takmičenju Grand pevača ili kako se zove. Tamo nisi pobedio. Zvezda Granda je u stvari takmičenje kojim sam ja od anonimnosti dospeo u žižu interesovanja i bio tu od 14 emisija na prvo mesto, ali ne znam nekim, ko zna kakvim spletom okolnosti, nisam imao sreće u tom finalu i nisam uzeo taj auto kao glavnu nagradu, ali dobio sam CD i nastavio da se dokazujem njime. Tako da ovo mesto na kome sam trenutno je zahvaljujući Zvezdama Granda, ali i zahvaljujući meni. I ja moram da kažem da je 13. marta, apropo te Grand mašinerije, glasala čitava Srbija i da su, ja mislim, prepoznali tu energiju koju sam ja se potrudio da prenesem na naše gledalce. Mogu bi sad da se kaže da je u stvari ovo na neki način osveta i posveta, recimo. Nemam zbog čega da se svetim, samo sam eto, ja mislim, na lep način započeo svoju karijeru. Taj izbor, ili ti se dopao kako izgledao? Koji izbor? Zvezda Grande? Ne, nego za pesmu Eurovizije. Naravno, naravno.
Od te tri pesme koje je Goran Bregović komponovao, da li ti se tvoja najviše dopala ili si mislio možda bi mi bolje legla neka od ove dve? Nisam, nemoj ona pre Ninina toga... da mu je legla ženska pesma. Pa dobro, pa kao da je problem Bregoviću da promeni nisam. Pol iz jednog u drugi. Mislim, to bar Bregoviću nije problem. Pre toga nisam čuo ovaj pesme, tako da nisam probao da ih pevam, ali posle toga sam probao i definitivno je ovo je Balkan, ono što je najbolje i ono čime stvarno treba i predstaviti. Jesi lako naučio tekst ove pesme? Da, zašto? Pa ne, mislim, pitam, da si lako naučio. Ja ne mogu još uvek da ponovim. Mi smo imali običaj, mi smo princezu koju je pevala Slađana Milošević pisali i učili na pamet i svi smo to znali na pamet. Ovo nam malo teže ide, ne znam. Možda vama ide lakše. A engleska verzija će ti biti lakše. Da. Je li lakše to? I ruska, apsolutno, ali norvešku ćeš najpre naučiti. Već su Duški postavljali pitanje kako izgleda prevod ove pesme Ovo je Balkan, praviš mi zazubice, šarmantno. Ljubice. Šarmantno. Je se vama dopada ova pesma? Da. Da, ja? Da. Vi niste... Verovali ili ne, dopada mi se. Pa skoro da vam ne verujem, ali što... U svakom slučaju, dopada mi se najviše od one tri. Vi niste od onih kritičara koji kažu da su to suviše lake note i suviše laki tekstovi. I zbog čega je Bregoviću prepušteno da na njegov autoritet ova Eurovizija ide? Pa, ja sam poznat kao osoba koja ima najviše moguće mišljenje o Bregoviću. Ja... Imam toliko inteligencije da ne osporavam čoveka čija muzika, čija pojava uopšte izaziva najviše interesovanja od svih ljudi koji u ovoj državi žive i rade. Znači, ako se već neko opredelio za taj način izbora, ja mislim da je on apsolutno ta osoba. Ne znam ko je taj ko zna više od njega, ko više od njega putuje. Ko više od njega može da shvati šta je to što bi tog trenutka, ne znam, u Oslu mogo da bude to. I lake note, pa to nije mesto gde... Pa dobro, inače festival Eurovizija. Kakav je to festival? To je festival lakih nota. Vi znate da smo mi pobedili u Jugoslaviji sa najglupljom mogućom pesmom. Slali smo Zdravka Čovića sa jugoslovenskim hitom, slali smo neke himne kao što je, ne znam, Dan ljubezni, ovo, ono. To je sve propalo. Znači smo poslali najgluplju moguću pesmu, to je bila ona Rock Me, grupa Riva. I to je pobedilo. I to govori u stvari da ne postoji neko pravilo koje na Euroviziji. Ne postoji formula. Pobeđivali su i heavy metalci, pobeđivali su i balade i muškarci i žene u različitih mogućih. Tako da u situaciji u kojoj vi ne znate koja je formula, mislim da je Bregović definitivno najbolji izbor. Gospodin Mošić, jeste vi pratili ovogodišnji izbor na RTS-u? Ja sam pratila pre kao neko koga su pozvali u revijalni deo pa su ga otkazali. Što su vas otkazali? Pa ne znam, zato što to je jedina stvar koja mi se nije dopala da su u revijalnom delu gostovali ljudi koji su došli iz drugih krajeva naše stare Jugoslavije. Za mene nije bilo mesta kao što obično, nema za mene mesta. I moram da osporim odmah i Vesića da nije Bregović jedini koji putuje. Neću da unesem nikakav svađalački ton u vašu emisiju, ali ima nas još koji putujemo, koji poznajemo zapadnu i uopšte svetsku scenu, koji komponujemo vrlo velike hitove i dobre kompozicije. Ja se nadam, Bregović je okej izbor za sada, ali ja se nadam da ću jedne godine i ja biti taj koji će komponovati za Euroviziju i da će biti još autora koji će dati raznorodni profil i raznorodnu vrstu kompozicija za takmičenje. Jedino tako možemo da pokažemo u stvari tu neku raznovrsnost naše muzičke celokupne produkcije. Pa sam vaš nastup na takmičenju za pesmu Eurovizije u tadašnjoj Jugoslaviji, Jugovizija se zvala, dva puta ste učestvovali. Ovo je taj nezaboravni nastup koji dan danas prepričavaju i sledeći 81. i 84. godine, ovo je bilo 84. a 81. sa Receptom za ljubav ste se takmičili. Znači, vama je bila Eurovizija izazov da se muzički okušate. Kako da ne, ali nažalost nije bilo sluha za... Pre bih rekla da je u to vreme bila neka druga priča. Mi smo morali da prihvatimo izbor po ključu, takozvanom, jer su tad postojale republike, sada su odvojene države i te republike su imale svoje mesto i morale su u određenom trenutku da pobede. Tako da se to znalo unapred. Mi smo, recimo, Dado i ja smo znali da nećemo pobediti. Jer smo znali ko će pobediti te godine. Jer se to uvek zna? Da, to se uglavnom zna. Mi znamo koji smo iza scene, mi smo znali. Sad, meni u
zbog toga drago što se u stvari promenio čitav sistem, zato što smo se, ako ništa drugo, lišili na meštaljki. Mislite da ih danas nema? Sad ste vi pomenuli da je glasanje možda bilo na meštaljka, ali izgleda da se to ne može izbeći. Ne u tom smislu. Nisam sigurna da smo pričali baš u tom pravcu, oko pričamo o SMS-u. Prvi put nije bilo ništa sporno što se glasanja tiče. Da se nisu javili neki glasovi da kažu. Ja samo moram da kažem ono što nisam malo pre stigla da uhvatim vazduh, pa da kažem. Vrlo mala razlika je bila između Milana Stankovića i Emine Jaković. Samo 8.000, tako da bi ja negde demantovala neke velike mašinerije koje su bile uključene. Mi dobro znamo kakva je mašinerija koja može Grand produkcija ili neke druge mašinerije koje mogu da se pokrenu. Mi smo imali rekordnih 129.000, gotovo 130.000 glasova. Koliko je ljudi glasalo? 130.000. Dobro. Ove godine smo imali mogućnost sat vremena da se glasa. Znači, to je moglo da bude, da je zaista tako, vrlo regularno, vrlo čisto i vrlo pošteno. 130.000, ja izvinjam se što upadam, 130.000 SMS-ova za jedan festival gde ljudi uopšte nisu čuli pesme i jako veliki uzorak. Mislim da RTS nikada nije imao ni na jednom pre toga. Ali drugačije je bilo. Imali smo na modelu od 10, uzorku 10 minuta. Ali već kad ste me pitali oko toga da li je možda bilo, da smo lobirali, nismo. Moram da kažem da mi imamo te naše velike emisije, grandovske emisije, u kojima je Milan gostovao i gde ni jednom rečju, ni pomenom nismo želeli da favorizujemo Milana, niti da pričamo o pesmi Eurovizije. Jednostavno smo... Ignorisali ste? Što, ljutili ste? Pa ne. Nismo hteli baš iz tog razloga što je Milan naš sad... Evo, dragi gledalci, Milan će učestvati na pesmi Eurovizije, a vi glasajte za Milana, jer ako Milan ode, tu će graditi. To može Duška da potvrdi. Kampanja je bila potpuno egal. Svo troje su imali podjednak broj nastupa na televizijama, intervjua u novinama i to je naša kuća vodila računa o tome. Što može da se potvrdi i presklipingom i monitoringom i zaista je bilo sve korektno. Može zanimljivo da kažemo, pošto smo mi juče radili istraživački centar RTS-a, radi istraživanje u Srbiji na reprezentativnom uzorku. Mi radimo šta građani Srbije misle o tome i takođe Milan pobedio u stavovima građana Srbije. Na pitanje koji je bio vaš favorit na izboru za pesmu Eurovizije, evo kako su glasali građani Srbije. Milan Stanković je dobio 46,4% glasova, Emina Jaković 13,4%, Oliver Katić 5,4%, nisu gledali 21,8%. To više govori o popularnosti, zainteresovanosti, nego da su u pitanju ljudi koji su te večeri glasali SMS-om. Jer mi imamo reprezentativan uzorak ovo kad istražujemo. Milan, ti se dopada što si ovde pobedio? Naravno. Svuda pobediš osim u Grandu. Pobedit će on jednog dana. Pobedit će jednog dana, da. Možda ako pobedi na Eurosongu, ja? Kolega Dragan Stanojević će da nas podsjeti, pošto smo mi sada već govorili o tome kako je to nekada izgledalo, kako izgleda danas, kada je u pitanju takmičenje za pesmu Eurovizije u onoj Jugoslaviji i u današnjoj Srbiji. Pesmom Ne pali svetlo u sumrak, Lola Novaković je 1962. godine predstavljala Jugoslaviju. Bilo je to drugo učešće naše zemlje na pesmi Eurovizije. Početkom 80. našeg predstavnika birali su žiri i svih 8 televizijskih centara, tako da se i u muzici vodilo računa o takozvanom ključu. A bilo je i skandala. Raspadom Jugoslavije posle 12 godina odsustva sa Eurovizije, Srbija i Crna Gora 2004. godine organizuju izbor pesme, ali se opet vodilo računa o takozvanom ključu, tako da su TV centri delegirali svoje predstavnike. Takmičenje je održano u Sava centru i pobedio je Željko Joksimović sa pesmom Lane moje. Nije bilo nikakvih skandala. Međutim, 2005. godine na Evropjesmi u Podgorici, članovi crnogorskog žirija nisu dali ni jedan poen dvema prvoplasiranim pesmama sa Beovizije. Pobedila je grupa No Name. Sledeće godine crnogorski žiri je zaista preterao. Opet su No Name dobili najviše glasova, a jedan broj i od žirija RTS-a, dok žiri RTV Crna Gora nije dao ni jedan glas dvema prvoplasiranim pesmama iz Srbije. Glasnim negodovanjem i zvižđanjem publika u Sava centru Podgoričkoj grupi nije dozvolila izvođenje pesme, nakon čega je izvedena drugoplasirana pesma Ludi letnji ples u izvođenju Flamingosa. Kao rezultat skandaloznog glasanja crnogorskog žirija, naša još uvijek zajednička država nije imala predstavnika na Euroviziji u Atini. Međutim, u Atini, kao i pre toga u Istanbulu i Kijevu, bivše Jugoslovenske republike se na neki način udružuju i glasaju jedni za druge. Tada se u šali govorilo da bi Joksimović pobedio u Istanbulu, da se bivša Jugoslavija raspala na više država.
U martu mesecu 2007. godine održana je peta Beovizija na kojoj se birao predstavnik Srbije za pesmu Eurovizije. Pobedila je Marija Šerifović sa pesmom Molitva. Iako kvalitet ove kompozicije njenog izvođenja nije bio sporan, bilo je primedbi na prebrojavanje SMS glasova, a time i na izbor predstavnika Srbije. Međutim, dva meseca kasnije u Helsinkiju Marija Šerifović pobeđuje na pesmi Eurovizije, što automatski znači da je sledeće godine Beograd, odnosno Radio Televizija Srbije, organizator pesme Eurovizije. Ovaj veliki izazov za domaćina bio je još veći jer se takmičenje predstavnika 43 države prvi put održavalo u dve umesto jedne polufinalne večeri. Po oceni predstavnika Eurovizije, ali i evropske javnosti uopšte, takmičenje u Beogradu bilo je do tada najbolje organizovano. Prenos iz Beograda gledalo je više od 120 miliona ljudi. Pevajući na engleskom, pobedio je Rus, a Jelena Tomašević sa pesmom Oro zauzela je šesto mesto. Sledeće godine na pesmi Eurovizije u Moskvi predstavnice Srbije Marko Kon i Milan Nikolić sa pesmom Cipela nisu se plasirali u finale. Pobedio je predstavnik Norveške Aleksander Ribak, poreklom Belorus, pevajući na engleskom jeziku pesmu u norveškom etno stilu. Pesma Eurovizije je, bez obzira na sve kritike i osporavanje, ipak evropski, a samim tim i svetski muzički događaj. U Moskvi 2009. godine postala je za trenutak i više od toga. Prvi put znak za početak glasanja dali su kosmonauti iz Međunarodne svemirske stanice Mir. Da, ko zna kakva sve iznenađenja sad stoje, to je ipak već planetarni šou. Međutim, što se tiče našeg izbora ovogodišnjeg, ono što je specifično i drugačije nego ranije, tu se išlo na sigurnu kartu, na Gorana Bregovića, znači ovog puta nije bilo takmičenja. Zbog čega se RTS opredelio sada za tu varijantu? Jer kažu da su time oštećeni mnogi autori u Srbiji, kompozitori, mladi ljudi. Pa više puta do sada smo rekli da je zaista razlog finansijskog karaktera i zaista mi smo ove godine uštedili 6 do 7 puta više novca nego što smo utrošili na ranije. Svi će vas odmah, Duška, pitati, a koliko ste potrošili? Evo, ja mogu da kažem zaista slobodno, to je javna stvar. Mislim, ja sam već jednom saglasila 60.000 evra ili 600.000 dinara. Za upravo organizaciju? Yes, o... za... 6 miliona, pardon, 6 mm-hmm. miliona. Da, slabo sam s matematikom, ali ovi. Ja sam bolji. Da, znači, to je novac koji je utrošen na scenografiju, na tehničku podršku, honorare za izvođače. I odmah će vas pitati koliko je Goran Bregović para dobio da napiše ove tri pesme. To sam isto rekla, ali prosto ajde, verujem da mnogi neće poverati, ali zaista RTS nije dao nikakav honorar Goranu Bregoviću, odnosno... Sad će onda da kažu, nije valjda došlo do toga da Bregović mora da radi džabe. Gospodin je malo prije još u jednoj polemici, da. Ali da, sve su stvari vrlo proverljive. I ja vam garantujem da to što sam rekla je tako. Da RTS nije platio Goranu Bregoviću. Naravno, ni u to nećemo sumnjati. Mi smo dužni po zakonu da takve izveštaje finansijske... Znači, svake godine mi dajemo naš završni finansijski izveštaj i svakako da će i ovogodišnje naše nacionalno takmičenje ući u taj finansijski izveštaj. Jedan deo ovog domaćeg nacionalnog izbora, a naravno mi se sad pripremamo za put u Oslo. Svakako da moramo da pripremimo dobar promaterijal, da imamo i turneje itd. itd. Trudit ćemo se i verujem da ćemo uspeti u tome da novac od sponzorstva utrošimo u našu narednu kampanju, ali ovo što sam do sada rekla, dakle, egzaktna cifra koja je utrošena na 3+1 za Oslo, odnosno za Gorana Bregovića. Prvo, kako je Goran Bregović bio izbor? Drugo, kako su takmičari bili izbor? Kako su se opredeli da peva Milan Stanković? Ako imate jednog kompozitora koji je prodao 6 miliona nosača zvuka širom sveta, 100 miliona posetilaca na svojim koncertima, preko 100.000 koncerata, od, pa sad ćemo da kažemo, Osla do Buenos Airesa i šire, onda zaista ne treba da sumnjamo da pričamo o najpopularnijem savremenom srpskom kompozitoru. Bilo je predloženo 10 mladih izvođača. Kojih je predlagao? Zajedno. To je zaista jedan RTS-ov tim. I RTS-ov tim i Goran Bregović i njegov tim su učestvovali u dogovorima i zaista sve što smo do sada uradili, uradili smo zajednički uz konsultacije. Osim toga što smo želeli da, ako nismo imali Beoviziju kao izborni festival, želeli smo na
neki način da napravimo i takmičarski duh cijele manifestacije i podignemo tako malo svest nacije. Pa nije Kobajagi, mi smo imali to takmičenje one večeri kada smo troje finalista predstavili srpskoj javnosti. Tako da Goran Bregović i predstavnici Radio Televizije Srbije su odabrali najbolje od veoma kvalitetnih izvođača koji su bili na audiciji kod Gorana u studiju. Oni se nisu međusobno sretali, što je bilo vrlo dobro i to smo negde ovako i nisu čuli pesme jedni drugih. Tako da mislim da smo i na kraju napravili dobru varijantu da su oni ipak nastupili i da je Srbija imala mogućnost da glasa. Nismo oduzeli mogućnost da ipak taj takmičarski duh... Milane, kako su vas pozvali ili tebe, mladci? Kako su te pozvali, ko te je pozvao, ko ti je predložio da nastupaš? Mene su pozvali iz Grand Produkcije. Opet iz Grand Produkcije. Kako vezima Grand Produkcije Goran Bregović? Bio sam na australijskoj turneji, tako da kad sam se vratio, ja sam pre toga već čuo nešto da se u medijima spekulisalo, ali izgleda da je bila prava. Imate vi nešto protiv Grand Produkcije? Ima milion stvari. Nemojte me pitati. Dobro, ja samo onako... Čisto pitam ovaj... Milane, ta saradnja sa Bregovićem, kako je to izgledalo? Vidjeli smo nekim snimcima kako ti objašnjava na koji način, to je valjda specifičan način, na koji te pesme bi trebalo da se pevaju. Naravno. Pre svega mi je bila velika čast i imao sam onako tremu kad sam znao da ću morati da pevam pred takvim autorom. I tako da, ali on se potrudio valjda zato što je čovjek onako spontan i dokazuje da što si veća zvezda, sve si normalniji. On se potrudio da bude jako prijatna atmosfera i lako smo to otpevali i snimili. Pre toga tačno se znalo koju pesmu bi trebalo ti da pevaš? Nije bilo nekog izbora ili slično? Da, određeno je koju pesmu ja da pevam. Mislim da je to on odredio. I RTS, ili tako? Ne, on je odredio, praktično on je autor, mora da odredi ko će šta da peva. Muzički je li nešto sporno što se ovih pesama tiče, gospođo Milošević? Znate šta, ja zaista... Ne, ja nisam zaista u celoj toj priči. Koliko god sam ja izvodila kompoziciju Princeza i kompozicije Recept za ljubav, ipak je to bilo drugčije vreme u kome su kompozicije bile mnogo, ja bih rekla, sadržajnije, muzički, u instrumentaciji, u stilu, harmonski i tako dalje. Tekstom, naravno. O nečemu se pevalo. Jeste, postojalo nešto drugo, neki druga su pravila postojala. Ja bih pre dala svoju observaciju o tome kako izgleda sada festival Eurovizije generalno. Mislim da je ta ideja o takmičarstvu potpuno deplasirana. Mislim da to uopšte sad nije bitno toliko i da cela ova priča nije toliko značajna. Bitno je da Milan uradi najbolje svoj posao, da nas predstavi kako treba, da PR tim uradi najviše što može. Ali mislim da generalno, kako su ušle bivše komunističke zemlje u takmičenje Eurovizije, zapadnjaci su se, ako ste primetili, potpuno povukli. Oni čak šalju na takmičenje neke manje značajne, čak i potpuno nepoznate autore i potpuno im je nebitno da su posljednji, pretposljednji i tako dalje. To je pre postalo neki tip revijalnog festivala gde se države predstavljaju, gde je važno da su prisutne, da se neguje taj duh sa radnje, kooperacije. Ja to više vidim onako kao jednu političko-turističku manifestaciju u kojoj je muzika jedan dekorativni element i dobro je ako neko uspe da izvuče neku dobru kompoziciju, da se zaista plasira u muzički svet, ali to osim Abe i Logana, je li tako? Nije baš mnogo pošlo ljudima. Celine Dion, jeste, da. Bilo je trenutaka... Toto Kutunjo, Điljola, Činkveti... Bilo je, ali postoji mogućnost, znači, sa kvalitetnom kompozicijom ili sa podrškom Bregovića i njegovim lobijem širom sveta, nešto i u ovom slučaju uradi. Ali mislim da to nije primarno. Negde moj utisak je da Eurovizija ipak poprimila taj ne toliko takmičarski karakter i da je to mnogo važnije našim zemljama i istočnim zemljama. Ja moram samo da kažem, da, Slađana, u pravu ste donekle, ali mislim da se ta negde svest zapadnoevropskih zemalja u poslednjih dve godine vrlo podigla. Pre svega, oni su finansijeri ovakve manifestacije jer su Big Four, pa znamo da je to Španija, Nemačka i tako dalje. Setimo se da je prošle godine Velika Britanija... Više novca odvajaju, tako je.
Veliku kampanju je Velika Britanija napravila prošle godine i za njihovog izvođača. Je, za njihovog izvođača, gde se Andrew Lloyd Webber pojavio kao vrhunska zvezda. Takođe, Francuzi su poslali svoju najveću trenutnu muzičku zvezdu. Španci takođe, pitaću samo kolegi iz OGA-a, meni sad ne mogu da se seti kako se zovu, ali Nemac je imao podršku Dieter Fontis. Znači, vrlo im je stalo da... Ima nešto da ne znate. Dieter Fontis. Yes. To trudimo se da znamo sve što treba. Tako je. Ali zašto onda... Pa zašto se onda... Zašto je na tako nizak muzički nivo tog festivala kada već imamo sve te fantastične zvezde i kompozitore? Zbog čega? To je sad već stvar ukusa. Prosto negde se vremena menjaju i različiti muzički pravci se provijaju. Upravo pričali smo i jedan heavy metal band i Ruslane, ne znam kakva je ono pravac, to neki muzikolog bi možda bolje mogo da objasni, ali prosto to je nešto što... Ja mislim da Eurovizija ima svoj pravac, maltene. Eurovizija ima neki svoj model kompozicije i izvođenja koji je, mislim da ne vređam sad, ali on liči meni na neku vašarsku manifestaciju, na koju imamo sve i svašta. Ali gledajte, sve dok 300 miliona gledalaca... Ali sve dok 300 miliona gledalaca širom sveta i dok i god to... Širom Evrope sve to ne gleda. Amerika nikad nije čula za Euroviziju, da se ogradimo. Apsolutno niste u pravu. Australija već nekoliko godina prenosi... Australija, da. I Novi Zeland, Australija. Južna Afrika i tekako je popularan. Ovo treba da se za nekoliko godina... Nisam u pravu, bar u nečemu. Ja se izvinjam. I u pregovorima u World Song Contest. Tako da mislim da negde do 2012-13. godine će se... Kako će to glasanje da izgleda kad Azija krene da glasa za Aziju? Tako da nije to samo u Evropi. Sve zemlje kad Afrika krene za svoje. Popularna manifestacija. Da, ali još uvijek nismo došli do toga. Mi smo na Balkanu jedinstveni jedino oko Eurovizije. Zašto je toliko loš kvalitet muzike? Daj Bože da se on poveća. Pa dobro, nekada smo imali i orkestar koji je pratio izvođača. Danas je to Matrica. Znači, prosto se negde modernizujemo. Sad imamo sajber komunikacije izvođača. Pa ne, kad bi ovo bilo moderno, ja se ne bih uopšte bunila. Ja sam naprotiv, ja sam ultramoderna. I meni se dopada ultramodern pravac. Ali ovo nije moderno uopšte. Ovo je vrlo pase. Ali Duška je dobro rekla. Ovo je najgledaniji muzički festival. Evo, ajde u Evropi ako hoćete tako. Posle olimpijade uopšte najgledanije forma. Upravo zbog onoga u čemu sam pričala. Znači, duh saradnje. Imam utisak kao da ste poistovetili pesmu Eurovizije sa Oktoberfestom u Minhenu. Tamo došli ljudi, piju pivo, nešto radi i tako dalje. Ja ne bih rekao, ja bih ipak rekao da je to jedno prestižno takmičenje i najveće takmičenje koje imamo u Evropi. Je li imamo veće? Nemamo. Pa znate šta, to mi tako vidimo. Ako gledate BBC i CNN kad o tom izveštavaju, oni se... Moram da kažem, sprdaju sa svim tim. A, nemojte tako. Ne, ja ću to reći na Terry Vogana, najpoznatijih, vjerovatno. Ja ću to reći jer je to istina. Ja zaista nemam razloga da... Ja sam učestvovala na Euroviziji kao i vi, svi, i prema tome meni je važno da to ima značaj. Ja ne bih svakako omalovažavala samu sebe. Ali imam utisak da zaista se to tako... Volela bih da se to promeni. Ja imam slađan utisak, izvinite, molim vas. Popravi i da to o čemu si Duška pričala zaista bude tako, ali trenutno još uvek je ovih godina stav takav zapada da to za njih potpuno sekundarna i nebitna manifestacija, za razliku od nas koji tome dajemo veliki značaj. Eto, to je sve što sam htela da kažem o tome. Ja bih htela da kažem, Slađana, da imam nekako utisak kroz ovu vašu diskusiju da ste vi na jedan način ozlojeđeni, što nekako u poslednje vreme niste na našoj muzičkoj sceni, što možda nemate priliku da učestvujete na pesmi Eurovizije, da li kao... Ja nikada to ne bih ni uradila. Ja vas nisam prekidao. Ne, odmah ću vas zaustaviti. To je budalaština što pričate. Ne, nije budalaština. To je budalaština. Imam utisak da nekako ste... Znate zašto ja, Saša, nisam na vašoj muzičkoj sceni? Čekajte, čekajte samo moment. Ajde kad ste već krenuli zbog vas. Pa sačekajte da vam kažemo. Zbog vas i vaše produkcije i vaših lobija i svih vaših stvari. Pa zato što ste zabranili rock and roll, zabranili ste... Ja sam zabranio rock and roll. Ne vi lično, nego zabranila cela vaša scena koju vladate u svim medijima. Pa mi se bavimo jednom muzikom. Mi se bavimo jednom muzikom. Saša, zašto ne napravite pandan vašem grand showu? Zašto ne napravite pop rock? Ja da napravim. Da, vaša produkcija. Čekajte, ja volim folk muziku i bavim se tom muzikom i zaista sam se predao toj muzici. E pa vidite, ja volim pop i rock muziku. A napravite to, pa što ne napravite to? Ne daju mi priliku da napravim, ja pokušavam iz 10 godina, da napravimo show pandan vašem. I da imamo izvođače od Lea Martina, od Nade Knežević do danas. I do u budućnost. Znači, sve one koji dolaze. Ja to želim da napravimo, da vidimo jednu drugu sliku Srbije, ne samo tu koju vi imate. Napravite, ali nemojte što da prebacujete. Ne možemo kad nam ne date medije, uzeli ste nam sve medije. Ma ko vam je uzeo medije? Vi.
Ja sam ovo znači. Ne vi lično, pa zna se moj, na koga se misli. Pa ne, evo ovdje diskutujemo, ali ja i dalje, evo, Saša, ono što sam... Saša, moji su intervjui zabranjeni, ja, htjelo, ja ne mogu da... Ma nije istina su zabranjeni. Moji su svi intervjui zabranjeni. Istina, evo sad je zabranjen intervju bio. Pa gdje vam je zabranjen intervju? Svuda. U Blicu, Slađana, na svim mogućim mjestima. Vi jednostavno ne Saša, volite to što mi radimo. Ja ne volim to što vi radimo. Samo. Ne samo što Stoji. Mi radimo, ja ne govorim samo Grand. Stoji. Vi ne volite tu laku pop muziku i tako dalje. Ne, to vi nije imate... pop, ja volim pop. Ja ne volim to što vi radite. Ali vidite, to što ja radim, ja to obožavam. Ja to mnogo volim da radim i dobro radim i znam da radim. Popustite malo. A to što ja radim, Slađana Milošević, da vam kažem, vi se nekako ne uklapate u to. A ni vi se ne uklapate u globalni ja muzički voleo, svet. Vi ne kažete, znate gdje ste, vi ste paralela realnosti globalne. Vi ne postojite uopšte. Mi ne postojimo. Ne. Pa u globalnom smislu vi ne postojite. Slušajte, mi postojimo zbog jedna... ovog, mi postojimo prvo zbog ovog naroda. Znate koji šta, nas gleda, ja nemam ništa protiv podržava. Naroda, nemojte sam... sad uplitati narod. Ja narod volim i narod voli ono što ja radim. Očekajte, nemojte narod, molim vas. Kako znate da narod voli to što Znam, vi radite? Zato što nastupam, zato što vi ne vidite kad ja nastupam. Gde ja imam, nastupate? Ja imam show na televiziji Bosne i Hercegovine, ali nemam na našoj televiziji. Pao sam u nesvest što ste sad tamo imali. Pa ovaj. Ne morate vi da padnete u nesvest. Ja ne padam u nesvest zbog toga što vi radite. Cijela vaša diskusija je krenula oko Eurovizije. Molim, sačekajte se na Euroviziju. Evo da se vratimo na Euroviziju. Da. Ja tvrdim da Slađana Milošević je jednostavno ozlojeđena što nije na našoj muzičkoj sceni prisutna onako kako bi ona to željela da bude. Ma nisam ja zlojeđena, Saša, ja sam ljuta. Aj, ljuti, ma još bolje. Pa eto, priča. Još ljuti. Ma sasvim druga znači, priča. Niti pevate, niti komponujete. Malo pre ste pitali kad ću ja doći do izražaja da ja komponujem neku pesmu za Euroviziju. Pa imali ste zadnjih 10 Beovizija, što niste poslali vašu pesmu na Beoviziju? Ma ne, ja ne želim da komponujem za Beoviziju na taj način. Ja komponujem divne pesme i one se slušaju i puštaju širom. Da. Širom naše zemlje i planete. Ja bi... Samo što vi ništa o tome ne znate. Vi nemate pojma. Zašto? Zato što vaši mediji ne žele da saznaju ništa o tom drugom svetu u Srbiji. Ma koji su to naši mediji? Moje vaši mediji kojima vi upravljate, kojima vi rukovodite, ali rekli smo da ćemo Eurovizije, Eurovizija nije deo toga. Pa to su čiste gluposti što pričate. Eurovizija nije deo, ne, ja ne pričam nikad gluposti. Vi vjerovatno kada govorite mislite na televizije koje su na nacionalnoj frekvenciji, koje je nacionalno dobro, koje ova država dodeljuje određenim vlasnicima. Ja tvrdim, Slađana Milošević, da su vama otvoreni i mediji i televizija RTS i televizija Pink i sve nam. Ja vam to tvrdim. Samo ja ne mogu da izdam album već 10-15 godina. Zato što su otvoreni, ma naravno, davno. Izađete za kam produkciju, javlja mi se. Molim vas. Na pitanje... Mogu ja da ponudim Slađani Milošević da dođe kod mene, da taj album preslušamo i da ga izdamo. I da nastupa u Grand Show. Evo, oči. Vi možete da ponudite da vi, pošto ste sada došli do te pozicije, jer ste sve nas uklonili, da vi sad učinite jednu jako lepu stvar. Dobro. I da onima koji postoje takođe na ovoj sceni, a koji ignorišete, a to su stotine i stotine bendova, stotine i stotine mladih drugih izvođača, drugog tipa muzike, da otvorite jedan prostor na vašoj televiziji za te ljude. Nisam ja bitna. Ili u toj produkciji. Meni jeste važno, naravno, moja karijera je važna i ostaće važna i ja ću ostati to što jesam, ne možete me usporiti. Otvorite prostor za te druge. A ja ću doći da razgovaram o mom i drugim albumima. Jel kada pitaju da li postoje drugi, kažu da ne postoji druga vrsta muzike. Evo, molim vas, mi smo se dogovorili. Kažu da ne postoji druga vrsta muzike, a postoje stotine mladih bendova danas u Srbiji koji sviraju po klubovima nekim u Beogradu koji nemaju medijski prostor. Ali Olja, nije na meni da ja organizujem i osmišljavam emisije rock muzike, zabavne, pop i tako dalje. Ja sam napravio jedan segment koji je dobar i u tom segmentu smo mi dobri. Razumete? A vi napravite taj drugi segment. E sad, pošto vi to ne možete, mi ćemo vas primiti. Nemojte me primati, samo možemo je gao. Ali ja samo hoću jednu stvar da kažem. Izvinite li, Vera. Vrlo je važno, mislim, ja sam bila oštra u osudi ove turbo umetnosti, turbo kulture. Nazivali ste ih kulturnim i muzičkim genocidom i tako dalje. Jeste, nazivala sam duhovnim genocidom, to je tačno. Ali hoću jednu stvar da kažem. Ne može da se ospori
Sad ovo nije zbog ovo što smo pričali, Saša, ja ne može da se ospori da postoji očigledno i potreba i želja i da se kič negde prihvatio domaćinu kao standard kultura mainstreama i to se ne može osporiti, ja nikoga ne želim da uklonim. Nije to moja želja, ideja i namera, ali ne volje u tome što ti drugi žele nas da uklone, eto, to je problem. Znači, mi smo potpuno otvoreni, ali sa druge strane dobijemo ovakav feedback, mislim, što nije u redu. Eto, znači... Evo, tome moraju da razmišljaju oni koji su odgovorni na televizijama. Tako i tako dalje. Tako recimo u Ministarstvu kulture, i recimo... A ne gram produkcija, molim vas. I to. Samo Republičkoj radiodifuznoj agenciji i tako dalje. Na pitanje da li je dobra bila odluka da Radio Televizija Srbije angažuje Gorana Bregovića da napiše muziku za našeg predstavnika na pesmi Eurovizije ili je možda bilo bolje da se organizuje otvoreno takmičenje, izbor Bregovića je većina građana Srbije podržala, 44,4%. Bolje bi bilo otvoreno takmičenje, smatra 36,4% građana, što ne znači da neće biti otvorenih takmičenja, naravno kada kriza prođe. Jesmo tako razumeli, Duška? Mi prosto ne bežimo od festivala. Festival nije ukinut, on je samo ove godine nije bio izborni festival. Postoji mogućnost da ni sledeće godine, ako pratimo dešavanje u ekonomiji, rekli su nam da će 2010. i 2011. biti podjednako teške. Pa, mislim, da jednu stvar razjasnimo, mnoge zemlje su odustale ove godine od takmičenja, a takođe neke zemlje su i nacionalni izbor prilagodile situaciju. Mi ne možemo da odustanemo zato od kada nastupamo od 2004. godine, od kada smo se vratili, dobro nam ide. Tako je, tako je. Imamo dobar rezultat. Izuzetno dobar rezultat imamo i prosto ne bi bilo fair ni prema građanima Srbije da im uskratimo jedno takvo zadovoljstvo praćenja Eurosonga. Pogledat ćemo reklame pa ćemo da nastavimo razgovor. Obožavaoci su uzeli već reč, vi ste nestrpljivi. Možete nam reći koliko poseta je na YouTube-u imao spot? Pa imamo nekoliko ovih postova, pa svaki ima, ne znam, 700.000. Ja sam čula da je milion ulazaka bilo. Prvih 8 otprilike videa kad saberete, to je već prešlo milion pre neki dan. Tako da to je... Ovi ostali, koliko sam ja informisana, do 200.000 su dobacili. I sad će odmah reći da ste vi favorit i sad će svi od vas očekivati pobedu. Ako osvojite drugo mesto, ne vraćajte se. Ne vraćam se ničom. Vraćite se vi, nije... Izvolite, ajte fanovi. Jedno pitanje za Slađinu Milošević. Da ste vi u kom slučaju u poziciji Gorana Bregovića i da ste vi napisali 3 pesme za izbor, ko bi pevao vaše pesme? Sad ste me uhvatili baš onako nespremno. Neko od ovih jako jakih i dobrih vokala, volela bih da to bude raspevano, ja bih napravila neku baladu u svakom slučaju koju bi zahtevala jedno od ovih raspevanih vokala, Aleksandru Radović, sve te naše lepe lirske vokale koje imamo trenutno, da li su lirski ili ne, ali imamo tu zapostavljenih nekih ljudi koje sad ne mogu da se setim. Ali niko ne spori upravo taj kvalitet kada je u pitanju Milan Stanković? Ne. Daleko od toga. Ova rasprava koju Saša ja imamo nema nikakve veze sa Milanom. Ja sam mu sad rekla, ja mu želim sreću i u svakom slučaju treba da učini najbolji, da postigne najbolji rezultat. Nisam odgovorila na vaše pitanje, zato što ne mogu trenutno da se setim, ali to bi sigurno bila neka jako solidno, harmonski potkovana dobra kompozicija koju bi neko trebalo vokalno dobro da iznese. Sa jakim refrenom i tekstom. Da, međutim, kada govore oko ovog izbora, spominje se da mi sa našom etno muzikom se predstavljamo da nastupamo u Evropi kao autentičan neki muzički izraz. Da li je to i ovoga puta slučaj? Pa sad, da li je ovo etno pesma, to zaista neki muzikolog mora da... Kako se to zove? Ja mislim da to uopšte nije bitno. Da? Mi smo rekli malo pre da je to jedan spektakl, jedan šou. Šta sad, kako je veze? A šta je u stvari bitno? To je pesma puna energije. To je pesma puna energije iz koje ovaj mladić je izvukao maksimum što se njegovog glasa tiče i to će biti... Ja sam slušala sve pesme, verujem da ljudi iz OGA-a i Milan je preslušao, prosto to treba da mu bude posao, konkurentske pesme. Uglavnom su balade, uglavnom su mirne pesme. Kada se on bude pojavio, sigurno da će izazvati emociju kod gledališta u Evropi. Prosto imate one pesme što odete u kuhinju, napravite sandvič, zato što pesma vam već deluje da će biti dosadna i trajeće 10 minuta, iako po pravilu ona možda traje samo 3 minuta. Pozovete
imate drugarice i tako dalje, prođe vam još 4 pesme. Ova pesma na prvom taktu već će pozvati čitavu porodicu i komšiluk da negde se vidi šta to radi ovaj plavi dečak iz Srbije. Pitaju kako će to sada izgledati, hoće to pretrpeti neke promene, ovaj vizualni identitet. Uživaš u tome? Radimo na tome i moram da kažem da je ovih dana onako baš tempo vrlo jak, ali ne žalim se. Ko se tu pita, ko glavnu reč tu? Je li Saša Popović ili ne drugi? Ne. Pa dobro, izvinite. Tu se stvarno radi onako, dosta ljudi radi da zajednički proizvedemo ono što je najbolje za sve nas. Ali će biti potpuno iznenađujuće drugačije. Hoće li biti drugačije? Potpuno. A to je sada tajna poslovna? E pa da. Pa, poslovna tajna, da, dobro. Pa ako vam kažemo, vi ćete svima onda da prenesete. Pa ne, ja bi odmah ih obavestimo. Izvolite. Pitanje za gospođu Vučanić-Lučić. Bilo je u prilogu, malo prepominjalo se pevanje na engleskom, ruskoj peva na engleskom i tako. Da li će Srbija nekada dozvoliti takmičenje kod nas već na stranim jezicima, kao što je na Euroviziji, i zašto nije do sada? Lep je naš jezik i treba ga negovati. Mislim da smo autentični po tome što svake godine nastupamo. Pobedili smo sa molitvom, pevali smo na srpskom. Bili smo drugi, pevali smo na srpskom. Prosto imamo tu neku specifičnu emociju kao narod koji može svojim jezikom da dopre do svakoga. Peva i na srpskom da ti ceo svet razume. Tako je. I kada smo pitali građane Srbije da li muzika iz Srbije nailazi na prihvatanje u Evropi, pošto već duže niz godina želimo da uđemo i u Evropsku uniju, i u evropski narod, a čini se od 2004. godine preko muzike smo najlakše ušli, iako Eurosong postoji mnogo pre Evropske unije. Naši građani misle 64,7% da muzika iz Srbije nailazi na prihvatanje u Evropi. 14 kaže možda, 9,8 kaže ne. Koliko su oni objektivni kada tako gledaju? Jer oni nisu mislili na vašu muziku, a nisu ni na vašu. Iz vaše produkcije? Pa, znači šta, teško je reći koliko su objektivni, ali nevjerovatno je da smo mi imali neke uspehe, a da je naša industrija, naša muzička industrija, na najnižim granama moguće. Od kada? Da mi nemamo u Srbiji da je nacionalna diskografska kuća katastrofa. Znate da je PGP, mi ne znamo zašto postoji uopšte. Jo, nemojte tako, sad je to neka druga polemika o kojoj ja mogla sa vama. Da smo mi ukinuli sve mogućnosti da se neki mladi ljudi pojave negde i pokažu što su naučili. Smo ukinuli sve mogućnosti da nema Mesama, nema Beogradskog proleća, nema ničega. Sad više nema ni Beovizije. Da to nije samo pitanje pevača, kompozitora, pisate teksta, aranžera, programera, to je pitanje ljudi koji se bave kostimima, šminkerima, koreografima. Da, ti ljudi više nemaju jednu priliku da pokažu šta su naučili. Da ih svodite na situaciju da igraju košarku sami sa sobom u dvorištu, a da govore da su košarkaši, a da nikad neće možda izaći na utakmicu. Da mi nemamo više nikakvu priliku da ti ljudi pokažu nešto. Da shvate nešto, da se odmere sa svojim kolegama. Sem grand produkcije, mi ćemo jednog dana imati grand produkciju ovde i ništa više. Da vam kažem nešto, da ste stilu Beovizije davali mogućnost mladim ljudima, zaista neafirmisanim autorima i neafirmisanim izvođačima pop muzike i tako dalje, i tako dalje, 5, 6, 7 godina unazad. Nekima smo otvorili vrata i dali im šansu. Prosto čini mi se da je i kriza autorstva u poslednjih nekoliko godina. Pa sad treba da pravimo festival amatera čisto da bi ga napravili ili da negde presečemo u jednom trenutku i kažemo ok, ajde sad ovako ćemo, pa ćemo da vidimo od sledeće godine. Postoje brojni neki festivali, šta slušamo na tim festivalima? Šta su nam hitovi? Šta nam je reper? Ali na taj način se Milan Stanković pojavio. Na taj način su se pojavili ti daroviti mladi ljudi jer su dobili tu vrstu prilike. E sad, to je ova vrsta festivala ili ova vrsta muzike. Ali mora da postoji negde neka šansa. Ako mladi, talentovni ljudi nemaju gde da se pojave, mi se neće pojaviti. Mislim na sve ukupno. Na formu festivala. Ali vidite, mi smo, na primjer, što se tiče Beovizije, imali Željka Joksimovića, Vladimira Grajića, Željka Joksimovića, Vladimira Grajića. Čekajte. Znači, nešto nije u redu.
Ne, to je u redu, oni su najbolji. Pa ne, naravno da jesu i zaista su pokazali mnogo i zadužili sve to u redu. Ali gde su ostali? Drugo, postoje brojni kompozitori koji koketiraju hoće li biti pop, hoće li biti folk ili kako god, pa sad ni tamo ni ovamo. Znači, prosto postoji neki trenutak kad treba neko da se profiliše. E zato mislim da neki festivali u pravu ste treba da postoje da bi iznedrili mlade kompozitore i neke nove ljude. Koja je to vrsta muzike, Milane, koju si ti želeo da pevaš ili imao ambiciju da pevaš? Da li je sticaj okolnosti bio da se ti oprobaš na festivalu Granta? Da, upravo je to... Ili si ti heavy metalac u duši? Nisam heavy metalac u duši, ali... Ali svakako smatram da su Zvezde Granda trenutno takmičenje za sve mlade ljude koji znaju dobro da pevaju i da se na tom takmičenju, pogotovo kad je moja godina kada je moje takmičenje bilo, tad je dominirao taj pop zvuk i par nas je pevalo samo pop pesme i Dušan Svilar je pobedio kao pop pevač. Tako da mislim da je to dobra prilika ako je već toliko gledano da svako tu ima šansu da se pokaže i ja mislim to može Saša Popović da vam kaže da na audicije dolaze pevači različitih profila. Tako da, to je način... Ne može da postoji samo Grand produkcija. Mora da postoji nešto drugo. Mislim da ni gospodin Popović nije toliko glup da ne shvata da ne može da postoji samo Grand produkcija. Mora da postoji nešto drugo. Jer će onda biti, onda će Grand produkcija sam u sebe pojesti. Gospodine Vesiću, da li mi nekom zabranjujemo... Da li mi nekom u ovoj državi zabranjujemo da se bavi isto tim poslom, da se bavi isto produkcijama? Ja napadam ministra kulture koji se bavi freskama u Sopoćanima i ako time treba da se bave oni koji se bave restauracijama. Restauracijama fresaka, on ne bavi se kulturnom politikom. Samo moment. Nije Saša to tako jednostavno kako vi predstavljate. Vi radite svoj posao, to niko ne spori da vi odlično radite svoj posao. Odlično. Ali vi u sklopu sa svim drugima oko vas dominirate i monopolite. Ni kriv ni dužan, on monopoliše jer... Ali nije istina, molim vas. Oni su se organizovali, mi nismo. Gospođa Olja, koliko ima televizija u ovoj državi. I nacionalnih, i regionalnih, i privatnih. Nacionalnih 5, a preko 250 ima... Mi smo na jednoj televiziji, ali sad... Koliko ima diskografskih kuće, pa nemojte, sačekajte da ja završim, onda vi kažete nešto. Mi imamo na jednoj jedinoj televiziji, na jednoj jedinoj televiziji, nedeljno 5 sati programa. Nedeljno 5 sati programa. I to je sve što imamo. Kad je u pitanju ova naša muzika. Je li to mnogo? Mogu sad ja? Nije pitanje koliko vi imate televizija i pristupa televizije. Ma nema, imamo jednu televiziju. Imamo tri emisije nedeljno. Ja sam bila nekulturna, sad vi mene pustite. I sad vi meni hoćete da kažete... A utisak je da svaki dan od jutra do uveče ima. A zato što su nam emisije toliko jake, gledane, da kad prođe jedna emisija, gospođa Milošević misli da je to gledala dva dana i dve noći. Ne, ja ne utisak. I duže, i duže. Je li to... Zato što je to dobro, zato što je to narod gleda, zato što je to narod podržava i to je to. Nije to, neka narod gleda, nema ništa protiv, nek se narod zabavlja, nego nije to tome stvar. Stvar je nije u televiziji, stvar je u vašoj produkciji, stvar je u diskografskim kućama i u tome da postoji monopol u svakoj oblasti u našoj muzičkoj industriji. Postoji diskografska kuća koja se zove vaša diskografska kuća i postoji ni jedna druga. Pa sam ja za to kriv. Pa ne znam ko je kriv, ali problem monopola, zašto? Pa zašto vi, gospođa Milošević, ne otvorite vašu? Gospođica Milošević. Molim? Gospođica Milošević. Gospođica? Gospođica, da. Vi kada imate televiziju i kada u okviru te televizije imate svoju emisiju, a u isto vreme imate svoju diskografsku kuću, u isto vreme imate sav reklamni prostor televizije koja ima nacionalnu frekvenciju, koja dolazi u svaku kuću u ovoj zemlji, vi apsolutno dominirate, protivi se svim zakonima planetarnim, to je zakon koji sam ja donela, zakon o konfliktu interesa, zakon o oglašavanju. To ste predložili, ali nije bilo sluha za to. Je, on je donešen, ali samo za nosioce javnih funkcija, nije se proširio na ovo čemu ja pričam. Jer da je došlo do toga, vi bi morali da oslobodite prostor reklamni za druge ljude i da naplaćujete određene cene.
Slađana, prostora ima dovoljno na drugim televizijama koliko hoćete. Ja vam tvrdim i govorim vam stalno da mi imamo samo tri emisije nedeljno. Ne govorimo sad o emisiji. Pričamo o produkciji, celokupnoj produkciji muzičkoj. Znači, uključujući... Zašto vi ne napravite producentsku kuću? Mi imamo producentsku kuću, ali mi nemamo 150.000 eura dnevno da plaćamo vaš reklamni prostor. I ne možemo se s vama takmičiti. Nemojte da pričate. Da bi neko plaćao reklamni prostor u 150.000 eura, prvo mora da napravi nešto što... Koliko košta vaša sekunda? Ma čekajte koliko košta. Mi smo se izborili za tu sekundu zbog toga što je to prvo... Ali vi ne plaćate, mi je plaćamo. Tome se radi. Vi ne plaćate. Ma mi smo uložili u to i radimo pošteno sa ovom decom. I pronalazimo nove talente. Ja sam došao sada direktno iz Čačka, zna gospođa. Olja, da sam došao direktno iz Čačka ovde, tamo je bilo 1000 kandidata, mladih koji su pevali i narodnu muziku, i zabavnu muziku, i rock muziku. Vi ste zarobili sve s ovog naroda, vi ste zarobili ove ljude. Sedite u automobil, molim vas, nije istina. Zarobili, ne. Ovi što tapšu, to su vaši navijači, to nema veze. Nije se, ne poznam, ih volim jako. Dobro, dobro, dobro. Ja vam samo kažem, potrudite se, napravite... Vidite da se kaže i zamarljivost. Tako se ispostavi, da zamarljivost i za angažman koji imate... Olivera, lako je samo kritikovati. Daj neka neko nešto radi u ovoj zemlji. Pa ja sam provela 8 godina u kulture. Pa ste uradili nešto? Niste mi dali. Ma nije istina. Pa kako Saša Popović je dali? Pa ja nisam bio u Ministarstvu kulture, pa smo opet napravili lepe gledane emisije, stvorili puno pevača. Ja kad kažem vi, ja mislim na mnogi druge, zaista poštujem vaš profesionalizam. Mislim da ste sjajni. Ma ja vas obožavam, ja sam bio zaljubljen u vas kad sam bio mali, verujte. Ja sam umirao za Slađana Milošević, verujte. I vaš? Slađa Milošević, pa Slađa je bila seks simbol ove države. Dobro, hvala na svemu, ali ja zaista ne govorim protiv vas apsolutno ništa. Mislim da to što radite, radite savršeno profesionalno. Imam utisak da ste ozlojeđeni mnogo, da vam je mnogo krivo i da ste mnogo ljuti. Pa nije mi krivo, Saša. Ko paprika ste ljuti. Pa nije mi krivo, kako možete da kažete mi je krivo? Ja sam samo muzičar koji nema prostora da se iskaže. Ne, ja vidim kako to izlazi iz vas, kako to izlazi. Ali nisam ja jedina, Saša, nas ima na stotine hiljada u ovoj zemlji koji nemamo prostora da se iskaže. Nisam ja jedina. Slađana, vidite. Vi možete, izvinjam se, što ne napravite nešto lepo, evo dođite kod mene i kažite, Sale Popović, Slađana Milošić. Pa morali svako ko hoće da uradi nešto, mora dođe kod vas, gospodine Popović. Pa zašto ne dođe? Zašto? Ajde, neka. Zašto ne dođe? Ajde da vidimo Slađana Milošević u Grand Show, šta će ona to da ponudi svojom muzikom. Ajde. Daj Bože da to zaista bude ono što bi narod prihvatio. Ali nemojte vi, Saša, da kažete, znate šta vi uradite na vašoj televiziji? Pozvali smo rock pevačicu i onda ide ovako spin-off iza toga u emisiju. I onda komentariše voditeljka, kad pozovemo rock pevačicu, naše emisije padnu u gledanosti. Znate, ne možete tako da plasirate takve vesti i da stalno vrtite jednu izopresu. Ali to je tržište učinilo. Pa nismo to... Pa ne kažemo to mi. To je ta vrsta tržišta, da. Pa narod, znate šta, danas imate people meter, uzmete minutni rating i pogledajte kako se kotirala Slađana Milošević. Ali meni bi stvarno bilo drago... Evo, dolazim u Grand. Gospođa Slađana, da se pojavite u Grandu pored Milana Stankovića. Ali pošto ovo nije tema o Grandu, nego je tema o prostoru muzije. I mislim da bi u ovoj emisiji u stvari trebali zdušno, zajedno... A morate promeniti scenografiju, Saša. I one što su obučene u sve moguće kostime svih mogućih. Dobro, nemojte da mi budete urednik emisije i scenograf, zato što ne znam da ste uošte kvalifikovani za to. Ja, vrlo. Prema tome, ovde smo Olja da... Podržimo Milana Stankovića zajednički. Ovdje je nebitan Grand, ovdje je bitan Milan Stanković kao predstavnik Srbije za pesmu Eurovizije. Jeste, počeli emisiju, na kraju smo završili Ovo je Balkan, pa smo tu negde na ovoj. Upravo tako i teče emisija, Ovo je Balkan. Ja mislim da je ovdje nesporno da svi podržavamo Milana Stankovića. Oko toga nemoj sada se sporimo, ili tako? Dajte da pogledamo reklamu. Tri puta ponaški je inspiracija za te kostime srpske, a što se etno muzike tiče, nigdje se nije navelo, niti je to podobavezno da se etno muzika propagira. Ne, Milane, ne, ali suština je u tome da se Bregović propagira u svetu kao naš predstavnik. Pa jeste, njemu pratiš vokale, pevaju dve bugarke koje su poznate po tome da u toj njihovoj autentičnoj bugarskoj muzici. Ali evidentno. Ali on se promoviše kao... Srpski auto etno stila. To je već njegov način promocije. Ali to je isto to. Ne možemo da zaobiđemo sad malo jeste, malo nije. Ili jeste ili nije. Ajte vi sledeće pitanje. Sledeće ćemo emisiju o vašoj produkciji. Dobro večer. Milane, vi ste... Koliko ima istine u tome da ste posle nas sad mega popularni?
Da li strahujete za svoju bezbednost? Nema, stvarno nema. Uopšte istine, tako da smo morali čak i iz PR službe da pošaljemo zvanično saopštenje, da stvarno toga nije bilo ni u najavi, čak su onako pljeskali u ritmu muzike. Ono što je jako bitno, što ja moram reći, pisalo je u novinama da su vas napali i tako dalje. To je izašao taj jedan tekst koji smo ispravili, naravno. Pogledajte snimak na YouTube. Naravno, pogledajte samo snimak, jer je ono što je primarno ovde, a to je muzika i dobra energija. I smatram da je svako povezivanje politike i tih nekih, te neke ružne prošlosti sa ovim apsurdno. Tako da niti ja razmišljam u tom smeru na svu sreću ni publika. Ja koristim priliku, pošto sam imala veliki šou u televiziji Bosne i Hercegovine koji niko nije propratio medijski, iako sam imala veliki šou, i Dado Topić i ja imali smo zajednički šou, izvali smo Princezu posle 26 godina, o čemu se čulicko pričalo, ali je zato Bosna i Hercegovina to znala da poštuje i ceni, nijedan nikakav incident nismo imali. Imali smo i koncert sutradan, znači da sve okej. Izvolite još vi. Zdravo svima. Vi ste iz udruženja OGE, je li tako? Jeste, sa pravnog fakulteta. Sa pravnog, dobro. Kao pripadnik jedne generacije koja se malo ranije uključila i u Euroviziju i sve, i koja je svedok vrtoglavog uspona, pa objektivno gledano jednog prosečnog zabavljačkog benda, sale, sećamo se svi. Naša generacija, za koju ste vi rekli da, za koju ja pripadam, za koju ste rekli da podržavamo Slađana Miloševića, nama je nametana vaša muzika još pre 25 godina. Samo u ono vreme kada smo kupovali vaše albume i od osnovne škole i vrtića su nam onako nekako najviše nudili ono što ste vi pravili tada kao muziku. Danas? Vi ste 83. i 86. zaboravili da kažete da ste bili predstavnik ove kuće koja je diktirila standarde muzičke vrednosti. Neki kompetentni ljudi su iza toga stajali. I ne samo vi, bila je i Baby Doll kao pop ikona iste godine, Slađana Milošević. Mi sad više, odnosno ova nova generacija klinaca, nema mogućnost izbora. Nastao je neki hibridni obrazac muzički koji vi forsirate. Kako, gde su granice, recimo, ajde kažemo, vaših ambicija sada, čisto poslovno, vaš estradni talent, management nije sporan, ali čini se da u zemlji Srbiji nekako se dogodilo u ovo tradicionalno vreme da jedan prosečan, ajde kažemo, gitariste ili harmonikaš postanu vođe tog nekog, dakle, vlasnici industrije zabave u Srbiji. A šta biste vi? Šta vama nedostaje? Dakle, mogućnost izbora u jednoj zemlji Rusiji koju smo mi prošle godine upoznali i tamo nekako borili se za srpsku stvar na Euroviziji. Čitava mlada populacija sluša isključivo heavy metal. Mi smo se iznenadili, postoje kablovske televizije koje to nude. Kod nas se nekako, a to opet povezuje sa onom kulturološkom pričom da provincijalizam nije samo geografski problem, već stanje duha, stalno forsira nešto hibridno, nešto što se podvodi, sad je to naše samo. A šta slušaju? Saša je prosto estetski stručnjak koji pravi neke idole mladim ljudima, određujete kako će se obući, kako će izgledati, nekako baš ste postali moćni. Čestitamo vam, ali ipak malo demokratičnije da pristupimo ovoj raspravi koja je malo šira. Čekajte, samo nešto da... Olja, samo jedan minut, molim se. Rekli ste u vreme kad je nastao Slatki greh i Lepa Brena, ili tako, 82. i 3. godine, mi smo nametali našu muziku, tako ste rekli. Tačno ste tako rekli. Je li tako? Kome smo mi to nametali našu muziku? Mi smo snimili Čačak, Mile voli disco, Dama iz Londona, snimili PGP i to... Tada je ova kuća bila neko ko postavlja standarde, ko drži muzičku produkciju i gde u vreme kada nije baš svako mogao da napravi ta vrstu. Ma ne, ali što znači to nametali, molim vas? Snimili smo dva albuma i ta dva albuma smo prodali u 2 miliona. Ali ne možemo se sad pozivati posle 25 godina stalno na te tekovine. Pa budite malo parlamentarni. A dajte da prvo objasnimo ovu stvar. Šta sam ja tada da čujem, šta sam ja tada da čujem? Bili ste velika zvezda i vi ste također prvo... I prodavala više od vas albuma. Pa ne znam da ste prodavali više, pa nemojte sad... Više imala publike na koncertima nego vi. Drugi je standard bio, znači. Nemojte, Slađana, molim vas o tome da pričamo. Ajte da zaustavimo ovde sada. Ne, nemojte da zaustavimo, samo jednu stvar. Vi ćete to objasniti u vašoj emisiji. A nemojte, moram čovjeku samo da odgovorim jednu stvar. Samo ćemo sad još reći. Pa nemojte više korita. Na radio
potpuno drugi stil i vi ste tada shvatili da je komercijalno nešto što ipak mora da korespondira s kvalitetnim, sa jednim izvornim muzičkim obrascem i tada ste negde počeli da shvatate šta treba da ponudite. Sada, navodno, na ovaj novi pravac. Pustite, pa nemojte, molim vas, ova država se menjala u zadnjih 20 godina, pa je neko nešto u ovoj državi uradio, neko nije uradio. Grand Bemus, Grand Bitev će možda... Ne, ali verujte mi da je Grand, što se tiče muzike, uradio više za posljednjih nekoliko godina nego što je to uradilo Ministarstvo i kulture, i ekonomije, sociologije, i sosnovim pitanje i tako dalje. Ja to odgovorno tvrdim... Mi danas možda ne bi imali predstavnika na pesmi Evrovizije da vas nije bilo. Ali imam utisak da će iz Grand produkcije. Zlaže, direktno iz Moskve. Da će svih sledećih godina na pesmu Eurovizije kao predstavnik Srbije ići neko iz Grand produkcije. A sledećih godina ide Slađana Milošević, molim se. Onda i ne moramo trošku budžetskih obveznika da pravimo Eurovizije. Da ste se dogovorili oko saradnje, tako da to opet ide na sada. Ovo je duhovito. Za našeg Milana, koga ipak svi podržavamo zbog harizme, zbog jednog prirodnog držanja i sjajnog talenta, verujem da će raditi. Pozdrav iz Moskve, koja nam onako drži palčeve godine. Mi smo tamo odneli štafetu prošle godine. Pitaju te Azerbejdžanci, naši prijatelji, hoćeš menjati na primjer boju frizure? Mislim da boju kosu nećemo menjati, ali potrudit ćemo se da nam nastup mogu bude... Mogu bi ovako, malo ovako. Meni se jako sviđa što je gospođica Slađana već godinama naša Lady Gaga i danas se promoviše neke svjetske Lady Gaga. Bravo, imamo naše. Tako da moram da kažem da jako poštujem njen rad i opšte rad naših zvezda koji su ranije onako dominantne bile, ali mislim isto tako i da je vreme da neki mladi dođu i pokažu ono što znaju i da se to ovoj našoj zemlji sviđa. Svidjelo se to nekima ovde, sada ili ne. I ti se sviđaš. E to mi je jako dobro. Sviđaš se. Možete to da pogledate i na sajtu Radio Televizije Srbije. Možete da pratite. Snimak 22-godišnjeg, a pogrešit ću ime verovatno, Kwon Ji-yonga, koji je privukao ogromnu pažnju kao azijska kopija Milana Stankovića. Azijska. Evo, pogledajte ga. Da, ono smo danas vidjeli. Do te mere ste postali popularni da u Aziji kopiraju to kako Milan izgleda. Pretpostavljam da si to video. Jesam video, ali oni su, ja mislim, dosta napredniji od uopšte Evrope. Jako mi je drago da, ali stvarno smešno izgleda, stvarno dosta ličimo. Da, prizora i to, je li tako? Ne, mislim da je on samo za potrebe svog prvog solo albuma tako izgledao. Danas smo na internetu baš svi tražili šta je to. Ti inače pratiš njegovu muziku? Danas smo sve ispratili, tako da je to samo za prvi album, posle toga on drugačiji, ali je dobra fora. Eto vidite, fanovi su zadovoljni, je li tako? Znači, evo vidite i devojke se šišaju na Milanov način. Pa dobro, to je trend, to je valjda. I taj će da završi u Grand produkciji. Ne sumnjamo. Ajde, dajte taj CD, molim vas, imamo mi iz naše kuće nešto, molim vas. Ja mislim da večeras... Samo vam je nebo granica, imamo utisak. Dobro. Mislim da je površna ceo razgovor večeras bio Grand produkcije i ljudima smeta što je Milan iz Grand produkcije predstavlja našu zemlju za pesmu Eurovizije. Ne, smeta. Ne, pa kakve to veze ima? Dobro, vidim polako po atmosferi i tako dalje. Ne. A mi smo se ovdje večera skupili da promovišemo i da podržimo Milana Stankovića, bez obzira. Da li on iz Grand produkcije, da li on iz PGP-a, da li on iz City Recordsa, nebitno. Bitno je da je ovaj mlad dečko... Podrška Milanu uopšte nije sporna, mislim svaki građanin Srbije... Ono što je bitno, da Milan Stanković ima vrlo interesantnu pesmu, našeg najpoznatijeg kompozitora u Evropi, da je dečko doneo to na najbolji mogući način, prema tome to očekujemo i preko. Kako ćemo da prođemo, ne znamo. Ako prođemo dobro, svi će reći bravo, pa mi smo verovali u to. Znali smo, to sam ja. Ako ne prođe dobro, onda će reći pa da, onaj Grand to sve tamo. Ne, nego kada su pitali građane Srbije da li očekuju da Milan Stanković osvoji dobar plasman na Euroviziji, 51,5% je rekao da. Pa sad, Milane, mislim, razmišljajte o tome. Mi naravno želimo vam puno uspeha.
Duška, i mi imamo nešto da se pohvalimo. Da, evo, pokloniti smo, ću pokloniti i tvojim gostima. Dakle, da život bude pesma, neki to bude i light motiv, ali ovaj disk je napravljen kao podrška akciji Radio Televizije Srbije za izgradnju treće sigurne kuće. I ovde su izvođači sa prethodnih Beovizija, isključivo ženski vokali, koji su takođe podržali ovu akciju, a samo da kažem da i 130.000 glasova, ceo prihod, znači da se vratimo malo na naš izbor i na Euroviziju, da u tom maniru i završimo, pretpostavljam da nam je to cilj ovu emisiju, dakle da se RTS svog dela prihoda od SMS glasova odrekao upravo u korist izgradnje treće sigurne kuće. Dakle, to je akcija javnog medijskog servisa koju smo pokrenuli krajem decembra prošle godine. Eto. Hvala velika. Fanovi, sada vodite računa. Milane, ozbiljno, do kraja. Ljubim šmeko balavica, nije te sram. Zamislite tekst to. Ljubim šmeko balavica, nije te sram. Jel se dopada to devojkama? Naravno, da se dopada. To balavica, to znači poljubi me malo bolje, nemoj da mi se tu foliraš, da mi se femkaš. Kao, aj, kod nas je to običaj tri puta, tako da dođi ovamo. To je poruka. Evo, završili smo upravo sa tom porukom. Puno sreće i gledat ćete takmičenje za pesme Eurovizije na programu javnog servisa. Hvala svima vama. Hvala i mama. Hvala i vidimo se ponovo za 7 dana. Do gledanja.